Sad? Pa to je prava ručaka. Već se ne radi i onda se govana rješavamo sami. Hvatamo ih u vrećice i nosimo van. Da, bacamo u rizu. Evo! Ui! Odnesi mi to ova govna van, a? Sutra ću. Ajde nas. Hvala. Ajde, lijepo te molim, nosi tu vreću smrdi. A tvoja govna kao mirišu na parfem. Slušaj, ovo je moj stan i ovdje ja određujem čija govna smrdi, a čija mirišu, jasno? Ljudi jedni. Dobar tek sam. Gle, ovo nije samo tvoj stan, nego i moj. Sve, dobro, smiri se! Nemoj, i nemoj misli da ne znam za ono malo prije. Ko je? Piškavci vam i valika. Sne pa ne. Piškavci vidio te na sebi! Stefan, snesi ta govna van, molim. Ajde, stvarno nije u redu. Vi, neserve, pravi se bolji od nas. E, pa šta je, crta one zečeve, ko će mu to kupit? Ajde, smiri se. Od sam skupio na Pompidu, malo smo se ljubili, a onda je mala legla na cestu i rekla... Tako mi je lijepo da bi se mogla ubiti. Stefan me pozvao na ovo. Zato upoznao Lanu. Ne sviđa ti se performans? Ti to mene zajebavaš. Ne, ozbiljno ti. Veš i navijenje na Sarajevo, tako se... Sa! Opasno si. I najmanji performans svoj kreteski. Čuj, možda ga nismo shvatili. A možda ga ti nisi shvatili. Zašto si ljuta? Nisam uopće ljuta, neko me nervira da se danas neko može posrati i onda se nađu dva majmuna i to proba se ruku svog uljenoš. Mi ćemo opljačat papu. Kako banka? Banka, znaš te banka? Znaš šta je banka, a ko? Mi. A koji mi? A ja ti pizde i gru. Mislim, pizde ti je baš za vas dvojicu. Ne mu se kunem da možete biti dobro. Zašto ne mi neke pare uzeti? Da, ti što? Okej, evo. Isto. Ja nisam siguran da ja to... Dobro, poslije ćeš ti zahvaljivati to dedu. Ali, pazi, izre, ja sam radim na planu, da zamiš. A ti se fino odmori, mi kad te budemo trebali, mi te zove, znaš? Ali da si mi u formi. Dobro, ne, ali ja ti uopće nisam siguran oko toga, je taj ti, taj Poljak. Ko, pizda? Ma da. Ma dobar je on. Dobar? Ej, ubio je čovjek, odležao je 15 godina, znači. Šta je to, vidi, desi se. Ups. Daj. Pisce, uflažnajte se. Talija. Amerikanac, ja sam Amerikanac. A ti odakle si ti? Iz Hrvatske. Pisao si iz Hrvatske? Da. Wow. Šta to postoji? A dugo si ovdje u Parizu? Dvije godine, zašto pitaš? Pa tako, mislim da bi trebao živjeti u Africi. Ne razumijem. Smiješ se ko hijena. Zašto? Pa,
univerzitet. A, aj, šta? Tako me hvatio, grči u bukovima. Ljutiš se. Ne, ne, šta ti se ljutio? Može ovako. A, šta? A, kameće. Ma, čekaj.